Ovakvim društveno odgovornim pitanjima u emisiji za Beograd ne govorimo samo na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ovim temama smo se bavili u protekle dve godine, a takođe i kroz kulturni život našeg grada, odnosno kroz predstave koje su značajno postavile neka pitanja i pomerile određene granice. Predstava Trpele izvodi se u Beogradskom dramskom pozorištu, uzdrmala život Beograda svakako. Mi je u narednih 50 sekundi predstavljamo kroz video prilog, a nakon toga pričamo sa jednom od glumica ovog komada. On me uhvatio za nogu i povukao na dole. Kad ide onda to normalno, niko i ne pita. A kad ne ide, onda tuča bude. U početku to nije bilo nasilje. Znao da me udari ponekad. Nije on mene iz čista mira prvi put udario. Kao da me neko izmestio iz mog i stavio u nečiji tuđi život. Nisam više bilo ni čovek ni žena, nego buba švaba. Presto je da se izvinjava. A ja trpela. Da, predstava Trpela Beogradsko dramsko pozorište po tekstu Milene De Polo i Slobodana Skerlića u režiji Slobodana Skerlića, a sa nama gospođa Danica Ristovski, jedna od značajnih uloga u ovoj predstavi, ali svakako možemo i reći da svaka od ovih žena ima podjednako važnu ulogu u ovom komadu. Dobrodošli. Bolje vas našla. Lik koji vi tumačite u predstavi Trpele je jedna obična žena tu iz našeg komšiluka i Romkinja, da, jako važno da kažemo, ali žena koja se borila za svoj život svim mogućim snagama koje je imala, u isto vreme trpela veliko nasilje nad sobom. I to nije jedina priča. Dakle, ovo su svedočenja žena, moramo da kažemo, dakle, koje su ubile svoje zlostavljače. Da, to su autentična svedočenja žena i sama predstava je nastala na osnovu autentičnih iskaza žena koje su ubile svoje muževe. I mi smo pročitale veliki sirovi materijal, da tako kažem, i od tog materijala uz pomoć dramaturškinje Milene De Polo i rediteljske ideje Slobodana Skerlića nastao je ovaj naš komad. Kako ste gradili ovaj lik? Koliko vam je bilo teško, lako, da s jedne strane možda čak i opravdate ono što je ova žena učinila? Dok smo čitale materijale, sad ja govorim u množini, pošto smo mi na neki način to i radili kao laboratorija. Mi smo u procesu stvaranja predstave i bili laboratorija gde smo radili i svako za sebe i u opštem kontekstu i predstave i stava prema onome što treba da pokažemo. Tako da u početku dok smo čitali te užasne priče, sve smo preživljavale i bile smo ne samo potrešene sudbinama žena, nego uopšte je mogućnošću da se tako nešto desi u 21. veku. Mesto da napredujemo, da kao ljudi budemo bolji, da poboljšavamo odnose, da budemo ljubazniji, da budemo obrazovaniji, samosvesniji, mi smo u odnosu na neke teme i životne procese ostali daleko, daleko u srednjem veku i pitanje intimno pitanje ovako kada se postavi je da li se to uopšte može prevazići s obzirom na ljudski karakter koji je očigledno jedan od najvećih neprijatelja. To je paradoksalno, ali ispostavlja se da je tačno. Mislite li da je to uzročnik ovakvog ponašanja, ovakvih statistika danas u Srbiji oko nas, jer sve ove žene koje se pojavljuju u predstavi različitog su nivoa obrazovanja, različitog imovnog stanja, hajde da kažemo, i nasilje ne bira, odnosno njihovi zlostavljači se pojavljuju u svim slojevima. Jeste, to uopšte nema nikakvih pravila, ni da li je neko obrazovan ili ne, da li je ekonomski zavisan ili ne, da li ima veliku porodicu, da li ima decu ili nema, nikakvih pravila nema.
Tako da u tim trenucima zaista ste prepušteni sami sebi. I mislim da je potrebna velika hrabrost i pravi odnos prvo prema sebi, da ste svesni šta vi kao biće zaslužujete, a onda i da se suprotstavite onome ko vas maltretira. Jer statistike pokazuju da žena nije zlostavljena samo fizički, nego i psihološki, i fizički, i manipulatorstvom i ne znam, na sve valjda moguće načine kad već dođe u tu situaciju. Da. I kako kaže jedna od junakinja naše predstave, veoma je važno izaći iz tog začaranog kruga. A istina je da sama žena ne može da izađe, da joj treba pomoć. Da. I porodice, i socijalne službe, i psihologa i milicije. Koje, kao što je u predstavi prikazano, ne smiju da prebacuju lopticu sa jedne na drugu stranu, dakle, socijalne službe ne. I policija. I onda, mislim, ona postane kolateralna šteta ili pak doživi da bude slobodna u trenutku kad počini najveći zločin da bi sebe spasila. Da. Zato naša predstava i ukazuje na određene karakteristične momente koji se događaju i koji su se dogodili u životu osuđenica koje sve služe kaznu, možda još uvek. I ukazuju šta treba sprečiti i šta treba uraditi da ne dođe do tog trenutka kada one svom zlostavljaču oduzmu život. Ili uzmu pravdu u svoje ruke, kako da kažemo. Da sebi pomognu, kad već drugi nisu mogli. Kada govorimo o okolini, statistike... Dakle, izvinjam se što vas prekidam. Zato hoću da ukažem što je u predstavi veoma akcentovano, a to je trenutak kada žena prvi put dobije šamar. I kako ona reaguje. Te naše junakinje, autentične, sve su našle opravdanje. Nijedna se nije suprotstavila. Dakle, taj prvi šamar je bio početak dna. Da, da. Često statistike govore i organizacije koje se bave takođe ovim problemom da se sve to dešava u našem komšiluku, a da možda ljudi nemaju dovoljno hrabrosti nekada ni da prijave nasilje koje se dešava u susednom stanu. Imate li vi takav utisak? Mislite li da bi se ljudi oko nas danas usudili da prijave ono što se dešava u susednom stanu? Pretpostavljam da onaj ko bi tako i reagovao ne dobije zeleno svetlo od same žrtve. Zato što se žrtva plaši, posledica. A često smo i svedoci da ako i prijavite, dogodi se da se posle taj sukob kako tako izgladi ili vam čak posle i prebace. Jer, da. Da, i posle ispadnete vi krivi. Veoma je to kompleksno pitanje. Mm-hmm. Tako da, znate, vi možete da nastupite kao prijatelj, a ako ste neko ko uopšte ne poznaje osobu kojoj se to događa, možete i vi da nastradate. Dakle, da. veoma je kompleksno. Da. Ja lično bih uvek savjetovala nekome da potraži pomoć, da ode i kod psihologa, da razbije svoj strah, da razmisli. Ako je to osoba koju ja poznajem, naravno, a uvek možete da doživite i pitanje šta se ti mešaš u moj život. Da. Pa onda kucam mu i pitanje uopšte. Tako da, ljudski je reagovati i ja bih kao osoba reagovala ako je u pitanju neko koga poznajem. Ako je u pitanju neko koga ne poznajem, možda bih skrenula pažnju eto, da kažem da sam nešto čula, da li vam treba pomoć. Ali neko koga bolje poznajem, tu bih već otvorenije nastupila. Da.
Smatrate li da su ove žene u trenutku kada su učinile korak kojim su sebi promenile život svakako, ali su se bar rešile nasilja, bile hrabre, nisu imale drugačiji izlaz ili šta se desilo u njima? Pa ja mislim da je to očajnički potez. Jer one su očigledno trpele do posljednjeg trenutka. I htela bih da kažem, dok sam čitala ovaj materijal i ispovesti ovih žena, ono što je mene zaprepastilo, čak mogu da kažem sablaznilo, je to da u trenutku kad su one osuđene i kad su otišle na odsluženje kazne, njihova porodica, u 80 slučajeva se njih odrekla na neki način i distancirala se. Tako da je, tu ima žena koje čeznu za svojom decom, tu ima žena koje je rodbina apsolutno zanemarila, koje su isključene na svaki način iz svog prethodnog života. Šta to znači da je sramota jača i od bilo čega? Ne znam šta to može da znači, ali mislim, znam. Ali hoću da kažem da je to strašno na kom nivou je ljudska svest i na kom nivou je čovek čoveku neprijatelj. Da. Šta vam kažu ljudi koji su gledali Trpele? Uglavnom su potrešeni i uzbuđuje ih istina koju vide i jezik kojim se u ovoj predstavi našoj govori. Žene koje posle predstave mi ni ne poznajemo, znači obična publika kaže o kako to sve govorite, kao da ste uzele rečenice iz života. Onda mi kažemo pa to i jeste apsolutno autentično i to ih dira. A takođe su iznenađeni, publika je iznenađena načinom, scenskim jezikom kojim je ova naša predstava plasirana. Tako da je to kombinacija života i to je pravo pozorište. Ova naša predstava je pravo pozorište zato što je to kombinacija života i velikog umetničkog dometa. To je artistička predstava koja tretira jednu veoma ozbiljnu i tešku temu. Večeras u 20:30 časova na maloj sceni Beogradskog dramskog pozorišta biće izvedena predstava Trpele i ona živi svoj život na repertoaru ovog pozorišta, tako da možete na sajtu se informisati kada su naredna izvođenja. Ono što mi, gospođo Ristovski, još nekako želimo da pomenemo u ovom razgovoru jesu i druge predstave Beogradskog dramskog u kojima vi igrate. Predstava Kad su cvetale tikve, još jedan hit ovog pozorišta. Karta se ne može dobiti tako lako. Potresna beogradska priča, dakle sa Čubure, periferija sa Dušanovca. I nešto drugačije viđenje, a opet dakle znali smo onu priču sa prvom postavkom Kad su cvetale tikve i šta se dogodilo. Danas je to potpuno drugačije, ali svakako da emocije koje izaziva ovaj komad su tu negde slične. Kakav je vaš utisak? Ovo je inače treća postavka u Beogradu. Druga je bila u Narodnom pozorištu, ne znam, 80. i neke godine, a ovo je treća. Ovo je, što se tiče moje uloge, ja igram majku našeg vrapčeta, koga igra Miloš Biković, koji je apsolutna mega zvezda, tako da je, nije ni čudo što su, što je predstava uvek rasprodata, jer ne samo što je to zaista fantastična predstava, mislim da toj velikoj popularnosti apsolutno i Miloš Biković doprinosi. A i predstava je urađena izuzetno moderno, režirana filmskim sredstvima. Reditelj je takođe Slobodan Skerlić. I to je predstava velikog glumačkog naboja u kojoj igra i Miša Janketić koji je igrao nekada u Jugoslovenskom dramskom
mladog Ljubu. Mladog Ljubu i eto, to je rediteljski potez koji je apsolutno dobitna kombinacija. Da. Za mene je to sigurno jedna od najtežih uloga koje igram u ovom trenutku, a i generalno. Zato što kada su takve uloge u pitanju, ne smete da koristite zanat. Ja nekad u šali kažem, pa ne možemo baš sve preživljavati, ajde malo zanata. Da, da. Ali ovo nije ta uloga. Ovde morate da budete apsolutno istinski i sve to što, da kažem, pod znacima navoda glumite, mora biti apsolutno doživljeno, zato što su to takvi životni trenuci gde vas je sramota da primenjujete bilo kakve veštine sem one autentične, da kažemo. Istine. I mislim da je za to potrebna čak i hrabrost i spremnost da uvek taj emotivni udar doživite do kraja. I eto, ta predstava me uvek puno košta, moram priznati. Ali je dobar Ali je osjećaj, igram, kako pa da kažem, glumački. To je eto neka... neki sadomazo glumački. Da, da, da. Ali, bez koga se ponekad ne može. Pa, eto. Da. Drugi naslovi Beogradskog dramskog pozorišta takođe ukazuju na veoma veliku zainteresovanost beogradske publike. Kakav je vaš utisak u drugim predstavama koje igrate? Kako je ta beogradska publika? Pa, sve predstave u kojima ja igram su izuzetno dobro posećene. I mnoge druge u našem pozorištu su takođe jako dobro posećene. I Beogradsko dramsko ima svoju publiku. Eto, sinoć smo igrali predstavu Hotel Evropa. To je pisao i režirao Siniša Kovačević, gde je takođe sala bila puna. A nismo igrali, eto, od prošle sezone. I igram u još jednoj predstavi na maloj sceni, zove se Draga Jelena, koja je takođe, eto, prošla predstava, unosili su dodatna sedišta. A takav je slučaj i sa drugim predstavama. Te koje sam ja gledala, kad isto su bile pune. Harold i Mod, gde igra Milena Dravić, Vesna Čipčić, to je na velikoj sceni. Zatim, imali smo sada 10 godina igranja predstave, igra parova u režiji Milice Kralj i tako sad sam ja PR Beogradskog dramskog pozorišta. Da, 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 leti pozorišta. Iznad Kukavića i Gnezda takođe 10 godina. Tako da, eto, htela bih da kažem još na kraju da ova naša predstava Trpele odnela pregršt nagrada. I ono što je veoma važno, a to je da u predstavi učestvuju isključivo glumice Beogradskog dramskog pozorišta. Dakle, to je naša ansambl predstava i to je od posebnog značaja. Mi smo sigurno preko 10 nagrada donele pozorištu i u regionu i u Srbiji. I još jedan dokaz da kada su predstave, hajde da kažemo, dobre, da ne kažemo neki još i jači izraz, da onda su pozorišta puna. Možda bismo mogli da kažemo ko igra u predstavi. Evo, da, ja ću vam dopustiti da ja ne pogrešim. Da, u predstavi igraju Milica Zarić, Nataša Marković, Milena Pavlović-Čučilović, Slađana Vlajović, Jadranka Selec, Smo nekoga, ja mislim da nismo. Paulina Manov. Ivana Nikolić i Paulina Manov. One su i u alternaciji. Eto, i ja. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Puno sreće u daljem radu, u stvaranju novih predstava. Hvala i evo, dakle, još jednom topla preporuka predstava Trpele Beogradsko dramsko pozorište.